sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Teoriju o tome da je Matej bio na spidu dok je trčao ulicama Beograda pre nestanka analizira neurolog doktorka Svetlana Vučetić iz specijalne bolnice za lečenje bolesti zavisnosti. Jedini način da se dokaže da li je osoba konzumirala neki narkotik jeste putem krvi urina. Činjenica je da ljudi na spidu ispoljavaju neadekvatno ponašanje koje je čudno za njihovu okolinu i koje nije za njih tipično, rekla je doktorka Vučetić Arsić. Ona iskazuje sumnju da je momak sa snimka mogao da pretrči onoliko samo pod dejstvom alkohola. Čovek koji je ozbiljno pijan, kako se spekuliše, ne bi mogao onoliko da trči. Dejstvo alkohola moralo je da prestane ili da bude smanjeno, jer on ima vrlo preciznu motornu aktivnost. To je mogao da uradi neko ko je bio na nečemu što ga je podiglo, ubrzalo i stimulisalo, a alkohol nije takav. Moguće je da je on uzeo amfetamin neposredno pred izlazak iz kluba, jer oni deluju za nekoliko minuta. To bi možda moglo da objasni precizno trčanje u majici, jer je verovatno podigao temperaturu na neki način, pa mu je bilo toplo, navodi doktorka.